Danas ćemo napraviti jednu krempitu. Bila je jedna krempita na samom početku bez tona. I evo sad ću je napraviti onako što se kaže ljudski, da vidite kako ona izgleda. Kad vam ovako pričam. Bilo mi je malo neobično, ti moji prvi video snimci, nisam znala da li da pričam, da li da ćutim. Jao, kako je to bilo teško, ali dobro. Da vidimo šta će nam biti potrebno za ovu bakinu krempitu, odnosno ovo je jedna starinska pita koju ja spremam, ja ne znam zaista unazad koliko godina. Jako je dobra, pa ako niste spremali ovakvu krempitu, obavezno ovo probajte. Za ovo će nam biti potrebno, ja pravim u pola mere, znači ako hoćete da pravite ovako jedan plet dobar krempite, onda povećajte duplo ovo što vam sad ja pričam. Biće vam potrebno oko 4 jaja, zatim malo praška za pecivo, 1 vrlin šećer, zatim mleka za puding, a pudinga vam treba 4, odnosno 2. Zatim, da vidimo šta nam tu još treba, brašna, koliko kaže 4 kašike brašna, 4 kašike vode, 2-3 kašike šećera, koliko vi želite, zatim mleka oko pola litre, zatim da vidimo ulja koliko ide 8 kašika ulja i ovdje 4 kašike brašna će nam ići u koru. Znači ispeći ćemo koru samo od žumanaca belance ćemo uputiti u čvršne pa ćemo ga ismiješati poslije. Idemo sad šta ćemo najpre šta ćemo sad da uradimo. Ja bih najpre pekla korice. Znači moramo ispeći 2 korice od žumanaca. U te korice nam ide. Ostanite sad tu i gledajte, pratite recepte, nemojte ništa preskakati i znaćete ovo vrlo lako napraviti. Znači idu samo žumance. U koricu idu samo žumance. Recept vrlo interesantan. Evo sad mi je palo malo žumanca. Ne sme da padne ni malo. Jer onda neće moći da se umuti dobro belance. Ama ni jedna mrvica, verujte da ne sme da padne. Nisu mi jaja bila u frižideru i zato se to desilo. Hajde da vidimo sad dalje. Moram sad biti opreznija. Da. Znači kad mutite belance i ako ovako žumance kao baka sad upadne, morate ljuskicom izvaditi tačno, zato nek vam uvijek bude svetla ova, da raspoznajete žumanca od belanca. Dobro da pogledam ovaka, jeste dobro je. Ja mislim da je dobro. Znači najprije ćemo umutiti žumanca. U žumanca kad mutimo stavljamo 4 kašike šećera. Zatim 4 kašike ulja. Onda 4 kašike vode. Ali hajde prvo da ovo sad umutimo pa ću onda dodati vodu. Dodat ćemo 4 kašike brašna i 4 kašike vode.
i malo praška za pecivo, vrlo, vrlo malo. Mutili i to ćemo podijeliti na 2 dela i ispeći ćemo 2 korice. Idemo to sad na 200 stepeni jedno 10 minuta. Polako u peku stavit ćemo puding, znači ide 2 pudinga i stavit ćemo 3 kašike šećera, 1 vaniljni šećer, tu nam znači ide pola litre mlijeka, malo ćemo odvaditi, nećemo baš cijeli pola litre mlijeka da bi u to rastvorili puding. Znači puding je od vanile. Sad ako sam nešto u predstavljanju preskočila, znači eto sad vam u toku pričam. Znači pola litra mlijeka, 2 pudinga. Puding uvijek rastvarajte u jako hladnoj vodi. Idemo sad to da stavimo da nam se kuva. Mutili smo belanca sa 6 kašika šećera. Znači on mora da bude čvrst, kad ga ovako nagnete slobodno, ne sme da vam ispadne. I drugi, znači belanca smo mutili, puding smo skuvali i sad ćemo ovaj vreo puding dodavati u belance. I mutiti. To možete da mutite i slobodno i mikserom ako imate jak mikser. I da vam pravo kažem, sad me mrzi da uključujemo onaj veliki mikser zato što je to mala količina. Sad kad smo ga izmutili, izjednačili, sad ga sipamo na ovu koricu. Evo, dragi moji, naša krempita je na stolu, ali pola je nema. Već je izbrisana, tako da sam ja bila u gužvi, nisam stigla to sad sve da snimim, ali dobro, napravit ćemo jedan presjek ovog ostatka što je ostalo, da vidite, zaista je sjajna, uspjelo se mi je nekako zgrabiti, dajte da prvo napravim odjevu, da pokažem, pa onda ćemo je ostatak. Zaista je stvarno sjajna, probajte ovaj recept, to je, kažem, bakin jedan starinski recept što ja unazad godina jako dugo pravim i meni se to jako, što je najvažnije, jako se brzo pravi, a ukus je znate kako se kaže, fantastičan.